iću da razgovaram sa njima, zato što sam sinoć čuo, čini mi se, jednu devojku koja kaže, ja sam tu da, da ne bih prala kosu flaširanom vodom, pošto valjda će voda da nam bude crvena, žuta, narandžasta, ne znam nijakoje boje. Ja sam mislio da je besmisleno da na tako nešto i odgovaram, pošto je to naravno apsolutno netačno. Onda sam čuo da ljudi stvarno misle da će da nam se rađaju deca sa dve glave. Mislio sam da je besmisleno da na to odgovaram. Bilo me sramota da na takvoj gluposti odgovaram. Sad moram ljudima da kažem, ići ću da razgovaram, kažem da su to sve potpune neistine. Prvo, mi još ne znamo hoćemo li u to ići ili ne. Dobili smo neke studije, neke još nismo, tek ćemo da gledamo i da vidimo. Ne pada mi na pamet, tada se, kada bi trebalo recimo da krene kopanje, tad se završava moj mandat. Sa prvim nečima, rudnik i dve godine po završetku mog mandata bi trebalo se otvoriti. I stvarno mislite da sam, da li ljudi u Srbiji stvarno misle da sam blesav i lud, da ću da uradim nešto protiv svoje zemlje i protiv svog naroda? Da li stvarno to mislite?